Ajmo da se vratimo na zvona Notre Dama. Ovaj, mnogi ljudi ne znaju zašto su zvonila zvona Notre Dama, pa možete kratko istorijski da objasnite zašto su zvonila i onda ću da vas pitam za kraj još jedno dodatno pitanje kad to objasnite. 1389. godine nakon pobede srpske vojske na Kosovu, znači niko nije očekivao da će pre svega Srbi zaustaviti najveću silu toga vremena. Neočekivane vesti su stigle preko Firence i Trogira do Pariza. Francuski kralj Karlo VI, koga su inače zvali Karlo Ludi, je primio te vesti i ovaj, toga dana je služena misa za poginule i nastradale na Kosovu i znači dao je naređenje da zvone zvona crkve Notre Dame. Mnogo ljudi kasnije obara tu tezu, jer pričaju o tome da su zvonila 1395. takođe u pobedi hrišćanske vojske na Turcima, ali ovaj, to je ono kada dozvolite Beču i određenim drugim istoričarima da vam pišu vašu istoriju. Znači, zvona Notre Dame su zvonila u avgustu mesecu 1389. u čast pobede srpske vojske, ne samo zvona Notre Dame, nego uopšte zvona cele Evrope.